Tim tehničke škole Pirot osvojio je prvu nagradu na republičkom takmičenju iz mehatronike. Pavle i Marko, učenici završnog razreda obrazovnog profila tehničar mehatronike, izborili su visok plasman u konkurenciji 11 škola. Takmičenje je bilo iz dva dela, se zadržalo praktičnog i teorijskog dela i bilo je jako zanimljivo. Bilo je puno stresno, ali bilo je i zabavno, bilo je baš lepo organizovano. Imali smo dobar timski rad i generalno dobra škola, dobra oprema i dobro su nas učili. Mentori su bili super, pa i super rezultat. Njihovi mentori su profesori Nebojša Stojković i Dejan Aleksovski. Sem što je i njima to prva nagrada ovako u srednjoj školi i meni je kao mentoru ovo prva nagrada, tako da sam posebno ponosan i zadovoljan zbog toga. Ja sam iskreno rečeno očekivao dobar plasman, potajno sam se nadao ovom peharu ovde, ali eto nisam to pričao, onako da ne bih onako malo stavljao neku dodatnu presiju pred učenike i sve to, ali prosto i ovo je potvrda toga što mi znamo već godinama, to je da se u ovoj školi dobro radi, kvalitetno radi, da se uči ono što je potrebno zaista, da ne teoretišemo, već pričamo ono što je praktično potrebno, tako da nisam imao uopšte sumnju dobar rezultat ovih momaka. Dobri rezultati ne mogu da izostanu kada se učenicima pruži adekvatna podrška u učenju i mogućnost da u tom procesu koriste savremenu opremu. Opremljenost naše škole je jedna od stvari kojom se mi ponosimo. Tehnička škola se stalno oprema, stalno dobijamo neke nove komade opreme za različite smerove i to nije samo mehatronika u pitanju, to su i tehničari za kompjutersko upravljanje, CNC mašina i autodijagnostika i drugi profili. Nove generacije čekaće ova oprema, dok se Pavle i Marko nadaju da će, zahvaljujući uspehu na republičkom takmičenju, biti oslobođeni polaganja prijemnog ispita prilikom upisa na Mašinski fakultet Niškog univerziteta.